kalendaru zdravlja, novembar mesec je proglašen mesecom borbe protiv bolesti zavisnosti. Republička statistika pokazuje da 8% populacije starosti od 18 do 64 godine kaže da je probalo neku vrstu droge, najčešće marihuanu. Zbog čega je to tako i kakva je situacija u Nišu, razgovaramo sa doktorom Čedomirom Šagrićem iz Instituta za javno zdravlje iz Centra za promociju zdravlja. Gospodine Šagriću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Kako su vaše iskustva, pretpostavljam da ste i na terenu i stalno razgovarate sa i tinejdžerima koje su najkritičnije godine za ulazak, da kažem, prvi kontakt sa drogama. Kako su vaše iskustva i šta njih natera da popuše prvi joint? Kada pričamo o ulasku u svet narkomanije, uvek pričamo o dobu mladih ljudi. Jednostavno je priroda tog doba takva da imate potrebu da probate razne stvari, čak i one koje su očigledno na vašu štetu, i dobar deo mladih ljudi, iako ne zna možda detalje o dejstvu psihoaktivnih supstanci, zna ipak da je tu nešto štetno, ali ta privlačnost magična je uvek tipična za to neko doba i mi nećemo imati, ne znam, u periodu kada neko imaš preko 6 godina, veliku grupu ljudi koje pokušaju uđe u taj svet, ali doba mladalaštva je tako i svako od nas ko je bio nekada mlad mora da se seti svog doba, kako je bilo interesantno probati razne stvari koje su evidentno bile rizične. Ono što je otežavajuća okolnost i što nas kao društvo otprilike karakteriše jesu brojni ti socijalni i ekonomski problemi. Proteklih 30 godina prošli smo kroz različite užase, ratove, krize i u samoj zemlji i u okruženju, tako da takvi događaji neminovno stimulišu jednu ovakvu pojavu i jedno opredeljenje mladih ljudi da u nekom trenutku kada možda nemaju drugačije životne sadržaje, kada imaju dosta emotivnih problema, dosta negativnih uticaja sa medija, dosta svojih ličnih i ekonomskih i porodičnih nekih frustracija, usmere u tom pravcu koji je naravno najgori mogući po njih. To su neki osnovni razlozi, ali kažem, priroda tog doba jeste takva da odlučuje. Dakle, radoznalost je na neki način presudna. Radoznalost i verovatno nizak nivo znanja. I kada biste pitali neke mlade ljude koliko znaju o nekim psihoaktivnim supstancama, često su prisutne i zablude, često su prisutne i one njihovo uslovno podele na lake i teške droge, i to na uteha da korišćenje lakih droga nije opasno, jer ne, suština je da ne postoje lake droge. A zapravo je to, kao što rekao ste, neka, da kažem, nepisano pravilo među mladima i među tinejdžerima koji su, kao što smo rekli na početku emisije, najčešće oni koji prvi probaju neku laku drogu. Sad, to njihovo neko mišljenje je da, eto, od marihuane ne može da se postane narkoman. Da li je to tačno? To su zablude, znači, i s druge strane, kada bismo krenuli da pričamo mladim ljudima da je to jako strašno, će za mesec dana imati strašne probleme, to ne bi bilo tačna priča, ali dugoročno korišćenje marihuane zaista dovodi do određenih problema koji su vezani za otežano učenje, otežano savladavanje svih nekih zadataka koje život stavlja pred nekog mladog čoveka, a u velikom broju slučajeva to predstavlja jednu prečicu do upotrebe nekih drugih psihoaktivnih supstanci. Postoje ljudi koji više godina koriste marihuanu i vrlo su snažni u opredeljenju i u odbrani tog stava da to ne utiče i ne afektira nešto njega samo kao ličnost. Ali kad sve one koji posmatraju sa strane tu osobu za par godina ili mogu da vide evidentne promene u padu intelektualnih moći, kapaciteta i nekih drugih poremeća koji su eto vezani za samo fiziologiju organizma. Tako da ne postoje lake i teške droge, postoje samo droge koje brže ili kasnije daju svoj uvek negativan efekat i jedne mogu da uvode u svet nekih drugih težih droga, tako da određen deo mladih koji koristi marihuanu može da ode u pravcu onog što najmanje želimo, to je intravenska narkomanija, gde je put povratka vrlo neizvestan i vrlo dramatičan. Dakle, štetnost je i od marihuane prisutna. Apsolutno. Mi imamo sada problem, samo ću vam to reći, da priča vezana za upotrebu kanabisovog ulja u neke terapeutske svrhe zbunjuje mlade ljude, pa mešaju te dve stvari. Ovo je potpuno druga priča, govorimo o jednoj supstanci iz marihuane koja deluje psihoaktivno i koja nema veze sa upotrebom, ne znam, ulja u neke druge terapeutske svrhe, znači, i koja isto nije još uvek razjašnjena potpuno. Da, prilično jaka kampanja određenih ljudi koji sada žele da legalizuju marihuanu, kako oni kažu, ali mislim da se to odnosi na to što ste upotrebu, na upotrebu ulja u terapeutske svrhe kod teških malignih bolesti, teških stanja kod malignih bolesti, ali to je potpuno druga priča i nema veze sa upotrebom marihuane za pušenje ili skanka, znači ono što koriste mladi, o čemu smo i počeli priču. U razlozima za ulazak u svet narkomanije naveli ste i nedovoljno znanje mladih ljudi.
Misli ste konkretno na njihovu informisanost, pretpostavljam, o drogama, o štetnosti i tako dalje. Moje pitanje je kako i gde oni mogu da se informišu, pošto čini mi se da u obrazovnom sistemu, u školskom programu nema puno toga. Nema puno mesta, očigledno. Mi pokušavamo godinama da u školski sistem uvedemo školske kurikulume, predmet zdravstvenog vaspitanja koje bi među mnogim temama koje se tiču zdravlja mladih uključio i temu zloupotrebe psihoaktivnih supstanci. I tako da u školskim programima nemate priču o tome i mladi se informišu verovatno i sami i mnoge informacije su tačne, a mnoge su i potpuno netačne i to su informacije koje su dostupne putem interneta. Internet jako je izvor velike broje informacija, dosta toga za mlade je i netačno ili su poluinformacije. Na svu sreću, recimo u Nišu imamo grupu za prevenciju koja pri gradskoj upravi funkcioniše, koja recimo godinama ulaze da edukuje mlade ljude u školama, tinejdžere, gde su, ja ne znam, bukvalno desetine, odnosno hiljade mladih ljudi prošle te edukacije, vršnički edukatori. To je to neki način da mlade ljude edukujete, da ih osnažite u tom njihovoj odluci, da kada znaju kako to nešto deluje, da mogu da se odupru i pritisku svojih vršnjaka. I tu nije samo stvar znanja. Imaćete veliki broj mladih koji znaju puno o tome, ali je potrebna i motivacija da to primenite u svakodnevnom životu. I tu je upravo u sve te programe edukacije veliki akcent se stavlja i na to osnaživanje jedne mlade osobe da se odupre pritisku vršnjaka. Kako se izboriti sa tom dilemom motivacije da se iz toga izađe i pritiskom vršnjaka i sredine? To je najzahtevniji deo priče u toj edukaciji podršci mladim ljudima. Evo kad zamislimo neku tinejdžersku žurku gde recimo krene sa pušenjem marihuane, neko kome je stalo da bude deo društva svojih vršnjaka, nije lako da vratno odbije, ali s druge strane, ako je sam uveren u tu svoju odluku i vrlo čvrsto da mi zna zašto to radi, ta odluka se poštuje od vršnjaka. Jedino se ne poštuje kada je to u pitanju strah od roditelja, to mladi primećuju i to nije neki način ovaj koji mladi biraju, ali kada su sami vrlo čvrsti u svojoj odluci, uvijek imaju argumente zašto nešto neće pre svojim vršnjacima, ta odluka se od vršnjaka poštuje. Znači, odlučnost u stavu. Odlučnost u stavu i kada imate dobar deo informacija za sebe kojim pokrivate taj svoj stav. Zato je važno, kažem, neprekidna edukacija, ali istovremeno osnaživanje mladih ljudi da mogu da se odupru vršnjačkom pritisku. Kada se taj prvi korak načini, kao što smo rekli, određen procenat ljudi već pređe zaista u svet narkomanije, koliko, evo na nivou Srbije možemo govoriti, pretpostavljamo statistikama, koliko registrovanih narkomana ima? Kada govorimo o tim podacima, tu uvek balansiramo sa nekim procenama našim, zato što oni koji se leče su nekoliko hiljada. Vi imate, ne znam, 2200 ljudi na metadonu, 2200-300 ljudi na metadonu u Srbiji, preko 1500 ljudi koji se klinički leče na nivou sekundarne tercijalne zdravstvene zaštite, ali to su oni koji su se prijavili, koji su već u takvom problemu da su sami tražili lečenje, ali neke procene su i instituta Batutu u Beogradu i kancelarije za HIV bili da je to negde između 30.000 i 45.000 ljudi koje čak su u grupi intravenskih narkomana, što je procena, ali je jako velika brojka za zemlju koja ima relativno mali broj stanovnika, nekih 7 miliona. U svakom slučaju, mi smo 2013. godine tu procenu bazirali nekih, da je to 1% stanovnika koji koriste ilegalne droge. 1% ne zvuči puno kao brojka, ali ako znate da je to populacija ljudi koji su mladi, koji su budućnost ove zemlje, to je jako dramatično i taj 1% apsolutno trebalo bi da nestane u budućnosti. Ali ćemo se uvek kretati tu negde u toj borbi koja je neprestana, znači u broju mladih ljudi koje želimo da im pomognemo da uživaju u svom životu i onih mladih ljudi koje možda nećemo uspeti da sačuvamo. Ne znam da li imate te informacije, ali koliko interesovanje ljudi koji su već u svetu droga da iz tog sveta izađu? Dakle, da se, što se kaže, skinu sa nekih droga koje koriste? Verovatno jeste, vidite u brojku osoba koje su na medikamentskoj terapiji, to su ljudi koji su već sami dobrovoljno potražili pomoć i žele da prestanu sa takvim jednim i načinom života. Ono što bi verovatno povećalo broj mladih ljudi koji bi se odlučili na pomoć, posebno kod mladih ljudi koji koriste recimo marihuanu, bilo bi dobro da postoje savjetovališta isključivo namenjena mladim ljudima, koja su prilagođena njihovom uzrastu, koja su prilagođena njihovim potrebama, koja su prilagođena njihovom strahu da ne budu viđene ako je to, ne znam, u domu zdravlja, nekoj bolnici, oni imaju strah i otpor da se pojave na takvim mestima. I verovatno bi neka specijalizovana savjetovališta isključivo namenjena mladim ljudima bila od jako velike pomoći, da jednostavno oni budu hrabri da mogu da potraže pomoć, jer je
pomoć očigledno potrebna. Toga u Nišu nema, ali tako? Ne, mi u Srbiji imamo, znači, savjetovali, imamo u okviru par klinika u većim centrima, znači, koje se bave lečenjem, ali nemamo taj tip savjetišta prilagođenog mladim ljudima, gde bi samo oni mogli da koriste te usluge i da znaju da možda neće biti, ne znam, osuđeni od nekih drugih ljudi koji tu dođu, da bude sam rad zdravstvenih lekara prilagođen njihovom nekom uzrastu. Što je vjerojatno i kolege u psihijatriji rada na taj način, kažem, potrebno i fizički izmestiti verovatno to. Vi dolazite iz Centra za promociju zdravlja, pretpostavljam da je vaš cilj prevencija. Dakle, da se to ne desi. Kad se to desi, onda to preuzimaju neke druge institucije i ustanove. Kako vi radite na toj prevenciji? Vi, nama je tu eto jedna priča onako iz, mislim da je važno da se zna da na bilo kom polju delovanja, bilo koji rizik u pitanju, u ovom slučaju kada govorimo o narkomaniji, imate ta tri nivoa, te primarne prevencije, sekundarna prevencija koja se bazira na tom vrlo ranoj detekciji, blagovremenom nekom početku sa lečenjem, što će raditi kolege i kliničari, i rehabilitaciji koja je u ovom slučaju previše važna za one koji su izvučeni iz tog sveta, na socijalnoj rehabilitaciji, pomoć da ostanu u društvu, poštovani, da mogu da nađu posao, da ne budu odbačeni sredini. Ne. A kada govorimo o primarnoj prevenciji, ona je zaista neki naš nivo delovanja i mi to ostvarujemo kroz veliki broj partnerstva s različitim organizacijama. Pre svega u partnerstvu sa mladim ljudima koji su ti koji znaju šta im treba, koja su im pitanja važna i na koji način želimo da, da sa njima radimo. I tu partnerstvo sa malo pre spomenutim centru, kako se zove, Gradskom upravo za omladinu i sport i njihovim odsekom za prevenciju. Godinama radimo partnerski zaista i sa školama i sa organizacijama mladih, gde pokušavamo da kroz taj radioničarski rad, edukaciju mladih, kroz naš pokušaj da mlade uvučemo u naše aktivnosti kao dizajnere programa ili sami izvođače programa, da ih motivišemo da eto, izaberu za sebe ono što je najbolje, to je neki životni stil koji nudi neke drugačije opcije. U čemu se te radionice sa mladima sastoje? Dakle, vi dođete u odeljenje i održite jedno predavanje deci, je li tako, štetnosti droga? Ne baš, znači naš nivo delovanja je edukacija onih koji će raditi sa mladim ljudima, ali naš deo je recimo rad sa mladim ljudima kada želimo da istražimo njihove potrebe u tom pracu, pa su naše radionice više bazirane na istraživanju njihovih potreba ili na detektovanju onoga šta oni smatraju da je važno kao tema u ovoj priči ili na koji način žele da drugi profesionalci sa njima radi. Često dobijemo potpuno informacije koje su nama nove, koje mi kao profesionalci ne prepoznajemo, ali koje čujemo od ljudi kao neke genijalne ideje i to se trudimo da primenimo. Kakve su to ideje? Koje su to pitanja mladih ljudi? Koje su to nedoumice? Često su pitanja vezana, ideje su vezane za recimo odnose starih ljudi prema njima, zašto je to tako kako jeste, zašto ih tretiraju kao nedovoljno zrele i tu jeste problem tog mladog doba što niste dovoljno zreli da donosite odluke samostalno, istovremeno se smatrate dovoljno zrelim da prihvatite sve benefite, ali ne i obaveze tog odraslog doba. To je ono što njih malo zbunjuje i ono što su metode koje oni prepoznaju, to je važno, da se više prepoznaju ulogu savremenih medija, društvenih mreža, Facebooka, Twittera, ne znam, Instagrama, kao načine kako može da se priđe mladim ljudima kroz teme koje mi želimo da im ponudimo u ovom nekom pravcu, na ovu neku temu. Tako da ta upotreba, ovaj tip nekog našeg razgovora je isto neki način kako možemo da opremo do njih, jer je vrlo važno da ih pronađemo tamo gde nijesu, na društvenim mrežama, Facebooku, internetu i da na taj način dopremo do njihovih tih potreba. Ne znam da li delite moje mišljenje, ali čini mi se da su mladima na online i socijalnim mrežama dostupniji sadržaji kojih na neki način uvode u svet droga pre nego li ovi kojih od toga, da kažem, odlače. Pa verovatno su interesantni ti drugi sadržaji, a to je naša greška, ona profesionalca koja radimo u ovoj oblasti. Zato kažem, mi želimo to da promenimo i uvek se trudimo da te naše priče koje preko interneta dobiju budu kreirane od njih samih i da njima budu dopadljive. Ako kreiramo Facebook stranicu, recimo u budućnosti, kreirat će mladi ljudi, nećemo mi kreirati. Mi ćemo samo kao profesionalci biti ti koji će im pomoći oko stručnih nekih sadržaja, ali sve ostalo će biti njihovo. I to je suština da ih privučete na tu neku stranu. Prvo smo došli do samog kraja ovog našeg 15-minutnog razgovora, da li imamo neku poruku za, posebno za te tinejdžere koji prvi put dolaze u neki kontakt sa drogama za kraj? Naša poruka uvek ista, znači kada pričamo sa njima, da jako im u trenutku izgleda nešto jako privlačno, jako će možda biti prijatno u prvih par možda korišćenja, da uvek imaju na umu da to što se događa posle toga nije ništa prijatno i što ih sputava u životu, da mnoge druge stvari mogu da im omoguće mnogo više uživanja u životu i mnogo više realizacije svih njihovih kapaciteta, od sporta, ljubavi, učenja, da biste nešto radili što volite. Tako
tako da, eto, mladim ljudima uvek poruka da pronađu ono za sebe šta je korisno. Ne mora da bude to što mislimo, stari, da je korisno, ali da ne bude nešto što ih nosi u pravcu neke fatalnosti ili nečeg što je negativno. I da budu odlučni u svom stavu. Upravo to. Hvala vam na gostovanju. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.